Não, esperto, não mucho ele. Predstavljamo vam Dario Kesig i YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovdje vidjeti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Danas radimo Dario gubi dlake na tijelu. Na prsima, na leđima. Smarš, neš me brijati, neš me šminkati. Dve stvari koje nikad neću raditi. A nokte? Neću. Ljudi, pao je mrak, odsvrte da snijemo klip. E, znaš šta, imam je... Sve ja dan radim, a ti sad ćeš da snijeti. Stani, znači, slušaj ovo. Uradimo, znači, brada i prsa. I zamisli šta je bila dobra fora, ovako staviš dve noge. Tvoje dve noge. Jedna noga bude ženska, jedna muška. Znači jednu nogu ti obrijem i namažem nokte na, lako, lak za nokte na, na prste, razumeš? I imaš jednu žensku, jednu mušku nogu. Aj, to je tako cool! E, ajde, ajde. Jedna Neš noga... Neš me prijat, ženo! Jedna noga muška, jedna ženska i prsa ne. I brada, ajde. Ne. Kame papir makadze. Ne. Ajde, ti sam lez, ja ću se uraditi, ajde. Ne. Ne, stvarno nećemo, A izrašiti ti dlake! Pol osam je, počinam snimanje pol osam, nećemo snimiti. Izrašiti ti dlake, ja ću zmontirati klip. Kao onaj ćelos. Ja sam spremao ručak danas. Tebi sada da sredi. Moć da kažem ne. Ako ovo radiš, onda mogu ja koji god ti klip hoćeš da uradim. I sigurno? Jesam. Nije raz koliko je strašno, koliko je bilo šta. Nije vez, nije vez. Znači ako idemo da lojimo duhove... Idemo lojimo duhove. Pod zemljom, s beskućnicima. Može. Skačem na glavu s mostom. Može. Bilo šta! Ispod most nije rijeka nego beton, može. Ja imam pravo na jeki da ti uriš šta god. Da, imaš pravo. Ali, znači ja tebi brada, prsa i jedna ženska, jedna muška noga. On će izgledati konjima. Do kolena, do kolena, do kolena. Što je do kolesno? Pa ženska noga. Do čarape. Može, a prsa i... Napravim srce na prstima. Napravim ti srce na prstima. E, gdje moja bobi, skoro spa. Evo pobodila se lijepa boba. Nisam tebe zvala. Hvala. Vidi kakav je sanje kjeć. Hvala, molim te. Pomozi mi kako se izvučem za ona. Možemo njega brim, šta se nemoj. Izvoli. Ne, ne, malo iznad, malo iznad. Da ja poslije onda navučem čarapu preko. Ne možeš divice pa će mi... A ne, dobro. Ne možeš da dobijem jednu lajnu čiste kože pa čarapu. I stavite samo karmin i to je to. Znači, izbojiš se samo ovo. Brijanje... E, a ovdje da očupam? Ne. Ajmo da krenemo da... Tako mi je bio lep danas dan, bio sam produktivan, radio sam, fino se lepo najao, zdravo sam jeo, trenirao sam, sve je bilo fino. Onda su ljudi lajkati ovaj klip, inako bi bilo puno lajka, će biti zvrno. Ajde, da li bar ljudi vole ovaj klip, pa ono, ajde. Nije bilo totalni idiotizam. Mi su se kupili nove nože. Oh my god, pa nemoj mi uzimati posao! Dobro, brate. Obrio si, sad ću runu. I šta vraćaš to tu s dlakama? Da li je dobra ideja snimati klip koji ne želiš da snimaš? Staj nam tu. Krećemo od novije ili od brade? Evo ti možda biraš. Brade krećemo. A šta bi bilo kao ne? Prve noge u čarapa. Prve noge pogledaj, aaa! Jao! Šta mi je ovo trebalo u životu? I zašto ti želiš odraješ? To je meni najbizarnije sve. Nije mi dobro. Jedna... GOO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 O
pretvara u mučenje. Dobro, opravo, boli me, mi bude prljeno, da? Z koga ti ovo snimaš? Jako snimaš li posjeća sama gleda? Neću ga izbaciti na YouTube. Aaaa. Ti znaš ovo s koje stapena? Znam. Pa očigledan ne znaš! Do linije. Gozo. Pa evo! Prelaziš liniju. Ne, pre, ne! Ti imaš tu sad, sad si spredila. Opa! Ej! Opa, idemo! Znaju koristi ženski brijač. Uvijek, ne samo danas. Aaaa, izgleda kako je dobro. Oh my god, imat ćemo iste noge. Ovo će biti tako dobro. Kad ti uradim nokte.
Znaš kako se to bude dobro? Puko, zašto ovo radiš? Ču mi pomoći da nisam pod stresom. Vidi si, šta je bilo? Ništa. Zašto si napela pauzu i pogledala u kameru? Ništa. E, znaš šta je najbitnije, znaš šta je ženama najveći problem? Oko ovog zgloba da se ovako obrije. Evo viš Han. On je hrabar, on je kona planinska koza, brate, voca. Pitam kod voce, baš mi dobro išlo obrijanje. Oh my god, da oko neku ovcu da šišem, brate, kako da skidam, onako krzno. Pa ti njih sresaš, zašto si varala? Ovo je hlad, nisam ja. Tačno, ovo znam gdje sam stavio liniju. Oh my god, ova. I vratim peški da bi... Ovo je prijaš kod ima šiške. Šta je to? Lijepo, lijepo. Ovo je fino da je pojedem ovo. Ne može. Šta skrabi, radi? On skida, dead skin. Šta mi skida? Dead cell. Da. To je igrica dobra. Au, voco, ovo nije fino. Au, šmirlaš mi mnogo. Fuuu! Stani, stani. Ne! Nemam dead skin na nozi, beži. Ne, ne. Tako moram. Vlad, poginut ćeš. Šutit ću te slučajno. Šutno sam te. Ja si ti rekao, ja ne odgovaram za svoje postupke. Dobre, znači možete biti lijepa na ono poslova. Da bi! Da bi jo! Evo, jo reži. Dobro. Nisam. O, joj, klizala. Aj, joj, gledaj, kod nije vrlo vrlo sa čarapu, brate. Aj, jao, ne. Imaš žensku nogu. Ko žal... fuj, brate. Hoću mi da uporedimo s mojim inače na ovom. Može. Ovo je redko ljudi, ja skijem svoje čarape, duplo čarapa gang, ceo život. Oh, gledaj razlike, brate. Aj, joj, brate. Gledaj, skaj bude ovak. Uj, kako imaš lijepe nokte. Ajme sad na grudima. Ja sam obsednut. A na grudima si rekao srce. Ajde, napravi mi frizuru prvo. Pošto mi je loše sad, gleda tamo. Ne mogu. Što zavataš pet prsti, pa nemaš to. To ti je dosta za cijelu frizuru. Namažeš rukama i onda namažeš. Si ti nekad namestila mušku frizuru. Ti shvataš da sam ja jači. Znači, to je bukom kod ja idem, brate. Lava, brate, i ubodem ga malo nožem. I ubo sam lava nožem. Ej! Molim vas, svi ljudi koji gledate ovaj klip, napišite gore najgore stvari koje može Boca da radi. Ovako će biti. Čekaj, obrijet ćeš mi srce ili će dlake biti od srca? Ne, bit će, u sredini će biti srce, pa i oko. A? Aaaaaa! Najgore što nisi metečno što vas trama, manja. Užas! Užasno je! Ti si kao Superman, samo imaš, ti si srcemen. Već iz ovog srca. Ti si srcemen. Bar da sam zgodan, brate, pa da ima smisla, ako izgledam konj, brate. Znači ja se izvinjam svima koji gleda ovaj klip. On poli spolu se na misla, gleda nogu. Znači, oh my god, ima sad rajmo nokte. To je moj objedan deo. Ne, Bože! Što je s ovim kirom, brate? Šta hoćeš? Gocu! Gocu, pomozi! Stani! Gocu, pomozi! Ej, pazi! Link me ubija, brate, šta radim? Hvala, ti si skreta. Ali imaš lijepe nofe, brate, hoću ja lijepe nofe kuti. Ne moši. E, aj sad stavim ovo. Nije si ništa biti dže... Aha, ja te gledam. Što radimo to? Malo sam gurni jače, nisi bilo tako. Jas, ja, sad, znači sedi se šta je prošlo bilo. Isečak šta je prošlo bilo. Ti si nekad malo boli. Ne boli? Uuuu! Aaaa! Skidaj! Aaaa! Aaaa! Ti ima 160 ili više. Ma, džubre, jedno usrano. Džubre, jedno usrano! Šta je to bilo? Nemoj mi na tu posteljinu!
voze, to jedno te boli, to je to. Pa, pa ću ja guniti valjda na prijenje. Ovako malo spolja, nek se sunča. Voli me duša. Ajde, je to boli? Užasno, nego si ne boli, nemo. E, da upored smo na mnogo. Oh my god. Ja, zajedno ćemo to vidjeti, oči jedan. Mi smo twinsies. Što mi nisi očistati kao prvo nokte do ovih čarapa? Ne. Užas. Vidi, twinsies smo. Zašto imamo ova dva parta tako čudna, brate, neko su spojeni? Vidi, imamo obrijene noge i nalakirane. Ovo je sad razlika između obrijene noge. Dobre. Zem si ti imaš stalno takve noge. Koji stihoj, sad sam pečao ovo mjačo, užasno je. Sad sam dobio flashback od onog depiliranja, koliko je sad ovo neprijatno. Šta si ti meni ovo radila tu? Ovo je konju i jedan neobrijani. Imaš srce, ti si srce. Izgledam ko moron, bre. Ti si srce men. Znači da mi se desi neka nesreće, ljudem je hitan prijem. Kao ono, o, moram spasim ovog čovjeka. Skinu mi majica što se tu negde posekao i vide ovo srce. I ljubo za ono, pusti ga da umre. Sve srce men. Ja sam konjina men. Ili samo konj, što bi ti ti rekao. I u sljedećem klipu jedemo govna. Znači, ima se i srm i jedna ručkaš. Znači, nisi svesna. A vidi kako smo tu mislili. Tačno znam. Goco, čega se ti najviše bojiš? Tebe. Buba. Nijemoj. Jedemo bube. Ne. Proteinski, točno ti jedaš samo. Dogovor je bio. Ja, ti meni ovo uradiš i sljedeći klip snijemo šta god. Snijemo klip, Goco cijeli ukus buba. Jesi mislio kad ću prije dva sata sedi u svojoj stolici, ćeš ovako biti za dva sata? Žak sam sretan. Znači, u životu nisam bio sretniji. Joj, koliko ruže izgleda na ove noći, užas, vrate. Jako cute. Najbolji klip na kanalu. Jedna čekam, nije šta ljudi misle ovom klipu, znači jedna čekam. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Ja budu štikla. Šta si rekla?